Idemo sada da vas uvedem u Canva svet, zato što bez nje ne možemo prosto da radimo i da obavljamo ni postove na Facebooku ni na Instagramu po svete, jel da kažem, zato što ne želimo da krademo, hoćemo da budemo originalni, jel tako, i hoćemo da budemo profesionalni. Tako da hajde sad odmah da ja lijepo podelim ekran i da ja vama pokažem Canva svet. Canva je inače aplikacija koja je besplatna i inače postoji pro verzija koja se naravno plaća. Ček sam da ja uključim moj mikrofon da vi mene bolje čujete. I, da, mikrofon je uključen. Ok. Ja sam, imam pro verziju, oko 120-130 eura košta. Vama sada za početak ne treba. Koristite besplatnu verziju i moći ćete da koristite i na telefonu i na desktopu, to jest na računaru. Evo mene sad ovde na računaru. Da, ja ću se spustiti ovako dole, da vi što bolje vidite. I tu ima raznih nekih stvari. Ono što mi je interesantno da vi odmah pogledate, da vi ovde možete da pravite dokument, objavu na Face-u. Možete, znači, evo, Face naslovna fotografija, to je ono što sam vam malo pre pokazala kada sam stavila svoju onu cover foto sa onom devojkom. Logotipe da pravite, da kreirate vaš brand. Možete letak, ako hoćete flajere da pravite, prezentaciju, pozadine za telefon da uzmete. Znači, razne stvari, naravno, tu je i za Instagram i YouTube, Canva tome služi. I vi kada na bilo šta nešto kliknete, ona vama već nudi. Evo, ajde sada, ja ću odmah da ukucam logo beauty. Inače, Canva možete i na srpskom da kucate i skočit će vam kao da ima prevodilac. Šabloni za temu logo i beauty su različiti. Ja mogu sad da izaberem bilo koji od njih i sad, evo, izabrat ću ovaj. I to, da vidimo šta tu sve ima, više nalik ovome ili ovome. On sad meni nudi još neke slične i šta ja znam. Recimo, nekome se dopada ovo, nekome ne znam nije ovo, kako god. Moj savjet je da vam bude pozadina nazad, ako može, nekako što prozirnija. Zašto? Da bi došli do izražaja, a ovako su neke stvari skroz ok. I možemo da ovaj šablon nekako prilagodimo. Da izgleda lepše, bolje, ja mogu da ga menjam. Zapravo ja ovde mogu da stavim šta god hoću, ja mogu da imam sačuvane neke fotografije, mogu da menjam, mogu da kažem da mi se to ipak ne sviđa, da hoću možda evo ovako nešto. I možda se meni baš ovo sviđa. Zašto? Zato što je zeleno, moji proizvodi su prirodni i ja mogu ovde da napišem, ne znam, prirodna lepota, natural beauty. Što bi recimo bilo. Evo piše ovde Natural Beauty Care, Natur Beauty Care. I to mogu da ostavim da bude ovo na engleskom, a mogu da napišem, ne znam ja, srpsko, mogu da menjam boje, mogu da menjam pozadinu. I ja kada odem ovde gore desno na deli, ovde imam opciju preuzmi i mogu da je sačuvam. Inače, ovo 500 puta 500 je super da se sačuva ta veličina baš za logo, a kada kliknem da bude providna pozadina, znači da će mi stvarno samo ovo ovde sačuvati kao logo, da će baš biti onako transparentno. Ja taj logo onda mogu da nalepim i na neke moje druge prezentacije koje pravim, mogu da stavljam na moje druge fotografije. Evo recimo, ja ću sada da to preuzmem tako providno, pa ću da vam pokažem. Sad ću da uradim jednu možda sliku. Meni je to računar sačuvao odma i on vam to čuva ovde kada odete u downloads, znači tu gde vam se skidaju stvari, evo ga. I meni je sačuvan moj logo. Evo ga. On je sad crni, zašto? Zato što je sačuvan kao transparent. Ja ću sada da uzmem da ga izvučem ovako gore, pa ću da ga stavim. Samo malo, evo ga ovde, ja ću njega da stavim imam jednu stranicu beauty page, pa ćemo da ga stavimo u ovu stranicu beauty page. Ajde da ja mogu posle da je koristim i da vama pokažem. E sad da se vratimo mi recimo na početak i sad, na primjer, ja hoću da uradim cover foto za moju Facebook stranicu, to mi treba. Evo ovde piše Facebook naslovne fotografije. Ako se ja bavim lepotom, naravno ću odmah da kucam tamo neki beauty, face, beauty rutini, te stvari. Pošto sam ja već te stvari tražila, meni Canva automatski to nudi. Ali da se vama ne nudi, ovde gore u pretraživaču kucate. Možete, ako vam treba neka priroda, kucajte
priroda, nature, možete kucate Baikal Lake, možete Sibir, znači sve nešto. Ili čak možda neke slike da više ličite ako želite to, da kucate diabetes, da kucate ono kad se kao meri šećer, insulinska, žensko zdravlje, women's health, men's health, kids health. Iskočit će vam puno ponuda od kanve pa ćete vi izabrati. Evo recimo da ja hoću, na primjer, da se bavim ovom skin care nekom rutinom, šta god, moram samo da vam skrenem pažnju. Gde god vidite ove krunice, vidite krunice tu gde piše Pro, to su verzije koje se plaćaju i vi ako imate besplatnu kanvu ne možete koristiti. Znači, što kažem, nemojte se zaljubljivati i truditi unapred oko nekog da pravite sadržaj sa ovim krunicama, nego gledajte gde toga nema. Isto tako bi bilo dobro da nekako boja ipak ima veze sa, mada cover foto uvek može da se menja normalno, da ipak ima neke veze sa vašim nekim stilom koji ćete pisati. Ako se vama sviđaju neke bež, svetle boje, na taj način mislite da pravite objave, možda ne bi bilo loše da vam takav bude profil, a opet ako mislite da vam to ne treba, nemojte. Ajde da vidim, ovde svašta nešto piše. I ovde piše, najbolje je kada se bavite boricama da ipak tu bude neko lice koje je lepo, koje je, ne znam, mlado, koje pokazuje neke stvari. Evo ova devojka recimo, ona je kao beauty blogger. Ja sad ovde mogu da, prvo mogu ovo sve da obrišem, a mogu da ostavim ova slova i mogu da idem ovde ovako da izaberem neki font koji meni odgovara. Već mi sama Canva nudi neke druge fontove koji ja sad biram koji meni lepše ide, koji mi se više sviđa, nije mi važno. I ja ovde mogu da napišem bez bora. Ja sad ne bez bora, nego kako smo bili stavili ono prirodna lepota da zaboravih već prirodna lepota, na primer. I ovde mogu da stavim moje ime i prezime, ovde mogu da stavim Siberian Wellness, ovde mogu da stavim neku lepu rečenicu, ne znam, izgleda i mlađe bez invazivne metode, a mogu i samo da kažem delete i da obrišem. Šta recimo ja još mogu? Ja mogu da još uzmem i da skinem, ovde vidite ovde kako piše dizajn, elementi, tekst, neke stvari, otpremanje su stvari koje smo sačuvali ili koje želimo da sa računara dovedemo ovde. Ja sam ovde svašta čuvala i svašta mi je trebalo. I sad recimo ja ako želim onaj moj logo što sam snimila, ja ću otići ovde u otpremi datoteke, ja ću da nađem moj logo. Ja sam njega snimila onu beauty stranicu, samo da je nađem. Beauty page. I da vidimo gde je taj logo, pa da ga stavimo. Gde nam je logo? Još kad bi ga našla među ovim silnim stvarima. Ovo nije taj. Sada me baš nervira što ne mogu sad odmah da ga nađem, ali lepo sam. I garant ga neko od vas sada vidi, a ne može da mi kaže. Jer rodno gledate snimak. Evo ga. Evo ga. I kažem u vezi. Sad će on ovde da ga uveze. Evo moj logo. I ja sad mogu logo ovde negde da stavim. I naravno da ga smanjim. Ne, kad pogrešite idete ovde undo, kao što sam ja sad pogrešila. Znači, što je super, kod Canva uvek imate undo opciju i stalno možete stvari da vraćate. I koliko god da dugo s njom radite, znajte da ćete grešiti, to je normalno. I sad recimo, ja nisam zaista izabrala dobru fotografiju, jer ovo se uopšte ne slaže i nije lepo. Tako da bi ja ponovo otišla na neki dizajn i izabrala nešto drugo. Da vidim kako to izgleda. Pa, nije ni to dobro. Evo ovde ima zelene boje i pokazuje lepo zelenilo i sve. Možda to ne bi bilo loše i da odemo od primanja, da probamo da stavimo negde naš logo. E pa, to bi super bilo. I recimo, umesto ove slike prirodne, ja mogu da stavim naš logo. Na primer, izgleda malo šareno. Ajde, vidjet ćemo. Ovako. I sad ja tu mogu da napišem sve šta hoću. Mogu čak i ovu sliku da izbrišem i da logo prebacim skroz ovde. Znači, ja bi ostavila ove slike da se vide proizvodi, zato što ako stavim samo ovu devojku koja se masira, neko će misliti da sam ja tamo neki maser, kozmetički salon, neće skontati da treba da kupuje od mene proizvode.
Ako vam se čini viška nekih stvari, pobrišite, recimo možda mi se ne dopada ovaj element, ja ću da ga obrišem. Možda mi je čak viška i ovaj list, ja ću da ga obrišem. Jer što manje stvari, to je ljudima lakše da čitaju i da se orijentišu. Ja, na primjer, mogu ovaj logo još da smanjim, mogu da ga dignem ovde. Vidi, ovo može da bude tu, meni se ne sviđa. Znači, ovako nekako gore u ćošku, ali neće se dobro videti na fejsu, on je bolje da je negde tamo dole ili ovako ovde. I nije važno da je to toliko, da je on sad upečatljiv, koliko je okej da on tu negde stoji, ali deluje zaista profesionalno. Ovo book now nam ne treba, to je izbrisali, nemamo sajt i ovo bi izbrisali, a ovde znači možete sami da korigujete font i veličinu teksta koju vi želite. Nemojte previše da kombinujete, ogledajte ove neke sans fontove, Open Sans, ovaj Sans, onaj Sans, što prirodniji font, to je vama bolje. Ove stvari su neozbiljne kada su tako šarene, nego čovek treba žena da lepo, jasno pročita gde je. Ovaj Open, kako se zove, Open Source, ili tako, ono je onako, šta ja znam, meni cool. I lako je čitljiv. I možete ceo tekst da pravite u njemu, možete da ga boldujete, možete da ga smanjite, možete da menjate boju slova. Evo ovde, znači ja mogu da stavim, on meni evo nudi boje i slike. Ja mogu da stavim boje slike da budu, ako želim takve kontraste. Znači ovde piše natural treatment, mi ne dajemo natural treatment, ali mi dajemo, ne znam, besplatni savjet ili ne pojma, prirodni proizvod. Ja ovde mogu da stavim prirodni proizvodi ili prirodni proizvodi za negu lica. Prirodni proizvodi. I sad, pošto je ovo tekst veliki, ja ću da ga smanjim, mogu da ga ubacim ovde, može tu još da mi stane, da napišem proizvodi za negu lica. Ovu zelenu boju takođe mogu da korigujem, da je korigujem sa ovim slikama. Da bude ovakva, da je nekako utonim, da sve, znači ovo možete da menjate šta god hoćete, možete cijelu pozadinu da zamenite i u svakom slučaju ako želite, zadovoljni ste s tim, hoćete da je sačuvate, idete na ovo ovde, ovo je znakić, vidite, ova strelica, to je znak za čuvanje, a i piše deli i vi onda uzmete preuzmi, tako možete da preuzmete i na telefon i na računar. I on vama nudi da li će da bude u formi fotografije, PNG, ili će da bude u formi PDF-a standardno i tako dalje. Pošto ovo nije nikakav dokument koji sa šaljem timu ili što je znam, ovo je slika koja meni treba za face, ja ću lepo da odem na PNG, ostavim PNG i da kažem preuzmi. I ne štikliram ove stvari, samo kažem preuzmi. I ovde mogu da menjam piksele i ostale stvari, ali najčešće Canva sama po defaultu vam ponudi tačno šta treba, zašto, jer sam ja već izabrala formu stranice za cover. Evo sad da se vratim na početak Canve, recimo da želim da napravim objavu recimo za, na primjer, Instagram ili nećemo za Instagram, ajde da uzmemo formu neku za story. YouTube teme, ne. Evo vaša priča. Postoji Instagram priča i postoji naša priča. Ušli u jednu i u drugu, sve jedno vam je. I možete obe forme da koristite i za Face priče, znači za vašu stranicu, za vaš lični profil ili za Instagram. E ovde, pošto sam se ja bavila beauty i kucala stalno beauty, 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 meni već Canva automatski nudi neke stvari. Tako da vi u vaše storije možete već da stavljate neke lepe, interesantne stvari koje se tiču jel, naših proizvoda. Evo recimo serum. I sad ja mogu da budem mudra i da lepo uzmem slike sa sajta kompanije. Odem lepo na Siberian Wellness sajt i tamo imam sliku. Jel, tako? Odem u proizvode za zdravlje, za lepotu, za šta mi treba, kozmetiku i pronađem slike. I gledajte sad ovo. Ja sam tako pronašla slike bila i sačuvala ih lepo na desktop. Evo imam slike pre i posle i svašta, sve ću vam to pokazati. I sad hoću da nađem neki serum što sam ja sačuvala. Na primer, jedan od seruma, serum, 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 sam malo. Aha, evo ga. Ja želim taj serum da zamenim sa ovim. Zapravo, ja ću ovo ovde da izbrišem. A moj serum ću da stavim ovde i da ga povećam.
Tako. I sad, šta mogu da radim? Da napišem ovde zlatni serum, koji bla bla bla. Znači, pročitam na sajtu šta radi taj serum i napišem neke osnovne stvari. I to mogu da stavim u story i napišem poruči odmah ili čak napišem, povežem ga linkom da proda. Kako? Tako što ću da stavim taj serum u svoju korpu. Naprimer, mogu i korpu da iskopiram. Imaćete to u tehničkom uputstvu pa ćete vidjeti kako se to radi. Tako da ja što bi stavljala prazno, ponuđeno od Canve, kad ja mogu da ubacim baš direktno svoje proizvode. Recimo, ja mogu da imam jedan ovakav post, a jedan može da bude lep, samo da recimo pišem nešto o njemu. Da pišem kakav imam, ne znam, serum sa hijaluronom koji radi to, to i to. I mogu onda recimo da ove stvari, ne mogu ja sad svaki drugi story da mi bude ovakav, ali recimo lepo bi bilo da objavim jednom dnevno jedan ovako profi story, pa onda da bude nešto možda vezano za možda neki od sastojaka, pa onda neka anketica. To ćemo se posebno edukovati šta bi bilo dobro i raditi onako na stranici vaše kako da je vodite. U svakom slučaju ljudi vole da gledaju storije i kroz storije će ljudi da vam prosto komentarišu i reaguju. Ove storije takođe možemo da pretvorimo i u kako se zove, objave. I vas čak i kada pita da želite da sačuvate, vi imate, ja koliko znam, opciju koja može da se čuva, a samo malo to treba ranije ovde da se podesi, da li želite da ide za Instagram, da li da bude kao šablon brenda ili šta je znam. Međutim, moj savjet je da ako radim storije, pravim ih ovako, ako hoću da uradim objave, onda ću se vratiti na početak kanve i lepo ću da gledam da izaberem posebno, znači, stranicu, kao što imam objave na Fejsu, tako imam i objave za Instagram, pa ću da ih biram. Evo, recimo, objavu na Fejsu, jer smo sad nedavno radili Facebook stranicu. Otvorim i on meni sad nudi neke razne. Ja mogu ovde da ne znam, evo, napisat ćemo nega lica. Evo, vidite, on razume i srpski, jel? I sad ja mogu neke od ovih postova da izaberem. Mogu da ih, recimo, mi imamo proizvod s vitaminom C, evo to znam. I sad ja mogu da uzmem ovo, jeste da naš proizvod nije žut, ali imamo Eksperalta serum koji je za negu lica. Oni su stavili narandžasto i tako, zašto? Zato što je kod njih to te boje. Ja mogu da sačuvam i odem ova moja otpremanja, da sam recimo sačuvala sa sajta na desktopu naš serum, kliknem na otpremi datoteku i meni će se ovde pojaviti taj naš serum. Ja onda lepo serum bukvalno odavde prevučem. Sad ću da vam pokažem, ovde sto slika naših, jer ko što vidite ja za svašta koristim kanvu. Baš za svašta. Ovo su naše prodavnice. Možete lepo otići na moj profil bez bora da vidite što sam ja tu radila sve. I sad recimo naš serum je plave boje. On može da se desi da ovo mi prosto sve ponudi plavo, ali ja neću. I sad neki, nemam pojma, serum, na primjer ovaj. Ja moram da mu skinem prvo pozadinu za početak. Idem na uredi fotografiju. Pozadina se inače skida na ovom balončiću, to da znate, ova loptica. Da mi skine ovo belo, da mi ostane transparentno. I sad ovo bi trebalo po pravilu da izbrišem i ovo nekako da uglavim. Sad, da li ću ja to izrotirati? Pa ću reći da recimo pošaljemo sliku u drugi plan. Evo je u drugi plan, ovako. Pa malo da pojačam, pa je možda to previše, pa ću da smanjim i onda ovde uzmem slova i kuckam. Šta kuckam? Ja sam nova, ja ne znam. Pa brate, idem na sajt Siberian Wellnessa i čitam šta piše o tom serumu sa vitaminom C i neka rečenica koja se meni dopadne, ja ću da nju uzmem, neka koja je ključna i nju ću tu da stavim. I onda napišem ovde poruči odmah, kako oni to lepo kažu, poruči odmah. I super. I ja imam opciju da možda i zamenim, da primenim boje na stranicu, ali ne znam hoće mi se dopasti. Evo sad je ovo Shop Now plavim i ovo gore je korpica, ova neka plavim.
Mogu i to da uradim ako mi se sviđa i ako sam ja srećna i zadovoljna s ovim što je okej, na primjer, ja idem i to čuvam. I sad idem na preuzmi, ja ću to preuzeti, sačuvaću. I gde ja te stvari čuvam? Ja to čuvam, napravim jedan folder, evo ovde on se meni zove kao Beauty IG, i u tom folderu mi je svašta. Znači ja sam tu spremala neke stvari za story, neke stvari za objave, pravila sam recimo testimonijale, pravila sam pre i posle fotografije. Znači sve sam ja tu svašta spremila za mene. Evo recimo da vidite neke objave što sam pravila da bi pokazala ljudima da je kod nas kupovina od kuće moguća. Da mogu da poruče online. Znači prosto jasno do znanja dajem svoje publici da se ovi proizvodi o kojima čitaju, gledaju na moje stranici, što sam vam zgodna, da, vitamin C. Evo vitamin C, na primjer, kako je organski serum, anti-age, pre i probiotici, vitamin C, E i reishi. Magični moćni. Ja ne mogu sve da dam o tom proizvodu, jer kako bi se onda dopisivala sa ljudima? Tonik koji veoma duboko hidrira, najnežija biljna umivalica, i tako, eto, to je to. Otprilike su vam to neke stvari koje, ajde da kažem, vam znače. Onda recimo, dobri su testimonijali da ih napravite. Ako ih vi nemate, imamo ih mi, tražite da vam damo, imaćete i vi posle screenshotove pa ih čuvajte. To su stvarne rečenice naših klijenata. Tako da neko da sliku, neko ne da sliku, ali mislim, testimonijal uvek može i da se napravi. Mi imamo puno pravih originalnih testimonijala, puno slika pre i posle koje možete koristiti i ovo su slike koje definitivno prodaju jer apsolutno su istinite. To su sve i naši ljudi, neko od njih su naši konsultanti, neki su samo klijenti, neki su nam familija, kao što recimo gledate sa slike moje mame. Tako da imamo raznih nekih slika, ali važno je da pokazuju delotvornost mog proizvoda i da ljude hoće da kupe. Ja sam još na moje stranici stavljala i da smo kako se zove, cruelty free, to sam sve sačuvala za objave, da su podobni proizvodi za vegane, da nisu testirani na životinjama, pa sam stavljala čak i neke sertifikate od kompanije da bi ljudi videli da imamo standarde. Zašto? Zato što to sve ide u prilog, jer moje klijente to sve zanima. Njih zanima, jer oni to sve postavljaju pitanje koliko je to siguran proizvod, koliko je dobar, koliko je to čuveno, poznato, pa sam čak pisala i o kompaniji, pa sam čak i pokazivala prodavnice. Samo malo da imaću da otvori. Što neće nudi neku internet stranicu bez veze, nije ni važno. Evo ovo ovde su nam sve, evo ga, naše franšize. Zašto? Zato što sam ja ljudima pokazivala, jeste, da, ja sam stranica preko koje ti poručuješ online, ali postoje uživo prodavnice gde možeš da ih kupiš u 65 zemalja. I onda sam pokazala kako izgledaju naši šopovi, kako naši konsultanti i tako dalje. Pravila sam i neke reelseve. Znači idite na Instagram stranicu Bezbora pa ćete da vidite ovaj logo ima. Šta sam sve ja objavljivala, pogledajte moje highlights. I tako nekako treba da izgleda i vaša face i vaša Instagram stranica. Eto, toliko sada u ovom videu. Sada ću da vam u sledećem imamo jednu drugu edukaciju. Sad mi je bilo važno da samo skapirate kako funkcioniše Canva i da vam je ona jako dobra. Recimo, vi nađete možda super tekst na ruskom tamo doktoru, nađete super tekst na lepoti i zdravlje i okačite ga. Ali da biste imali dobru neku fotku, da to ide vama u prilog, da ima veze s našim proizvodima, onda bi bilo super da odete u Canvu i da odradite. Evo recimo, ovo je moj profil, samo što svetlo jako udara u telefon pa teško se vidi. Ali ja hoću da vama kažem da mi imamo Telegram kanal kompanije, zvaničan, koji možete da se povežete, imate ga i preko sajta kompanije možete da se povežete. Imamo znači Instagram, Facebook i Telegram, gde stalno redovno dobijate obaveštenja o našim proizvodima. I vi možete da iskoristite te objave sa Telegrama. Možete vi i fotografiju da koristite. Ček samo da smanjim ovo svetlo. Ne vredi. Isto je. Šta god ja radila, ne radila, on ga tako vidi. Prosto,
možda ova, evo ga. Recimo, sad ovo je fotografija našeg probiotika i ovaj, tu imamo detaljno ispisano sve o njemu. Ali znajte da 90% konsultanata će da stavi istu tu fotku i vaša stranica će biti ista kao i sve druge. Zato ovaj, možda bi bilo pametno da iskoristite vi lepo tekst, kako to lepo piše, kako vaša koža podnosi toplotu, devojke, imamo odličnog pomoćnika tokom toplih dana, posebno za one bla bla, i sad reklamira Cryo Lifting masku. Vi možete da nađete neku drugu fotku uz pomoć Canve da je napravite, ali lepo da iskoristite ovaj sjajan tekst koji je neko izmislio već umjesto vas. Ovaj, možete nešto da dodate gore, da dodate dole, neki poziv na akciju, eto vama objave. Tako da nemojte da mi dođete u sad u neku depresiju, jao, treba sad smišljati postove, objave, nemam ja za to vremena, imaš za to vremena, sedi jedan dan, napravi objave, za početak trebalo bi da uradiš, mislim, bar ono 10-20 objava normalnih nekih da bi napravila tu svoju stranicu, da možeš da pozivaš ljude, to ću ti sad ići u sledećem videu, a onda lepo sedniš jednom nedeljno i zakazuješ objave, napraviš 5-6 objava ili 3-4 objave i zakaži ih da idu svaki drugi dan. Zašto? Važno je da redovno postuješ, da redovno objavljuješ, da stavljaš storije, da ljudi vide da si ti tu prisutan. I uvek se ponašaj kao da te prati već 1000 ljudi, bez obzira što još nemaš nikog, bez obzira što te to kreće, što je sve novo, ponašaj se kao da imaš veliki auditorijum i kao da zapravo zaista svakim svojim postom ti njima daješ neki lep savet i oni od tebe mogu nešto da nauče ili ćeš da im ulepšaš dan, nešto će biti ili korisno ili ćeš i nešto zabaviti i na kraju krajeva rešit će nešto da poruče od tebe kako se prave baš prodajni postovi, kako ćeš da napraviš lepu reklamu, to ćemo da učimo u drugom stadijumu kad budeš već naučila da praviš 200 bodova, za sada ti je ovo sasvim dosta. E, to je to.